Kaži ženice moja nadrža, koga su ubili? Komšija Duleta sa šestog sprata, a ju čoveče, pa on se bavio kriminalom. Kada je sahrana? Ništa, ići ćemo sutra ujutru, ići ćemo. Ova mi najteža jutarnja prvine. Kaži, mogli da uživio malo be? Kogu bili? Komšiju Dušana? Ha, pa će se bavi s kriminalom be, familijo be. Pa nego šta si ti mislila ženo, bate? Baviš se s kriminali i samo jedan dan čuješ petarde, bate. Pa, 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 pa. Ono nisu petarde, familijo, nego curiš, bate. Miran san je najbitniji. Ja ukradem hemijsku kladionicu, ali to je maksimalno od mene, bate, što može se vidi. Izađem na tiket, počastim radnici, okajem gresi. Toliko od mene. Kad je sarana? Če idemo, ajde. Sira volinte. Braba. Kaži, babo. Kogu bili? Dušana sa šesti sprat. Neka mu je teška crna zemlja, be, brat moj. Šta tako pričam, uvek mi maltretirao osnovnu školu, be, babo. Kaže, daj grizu dužinu, odgrizni mi sve do prsti, ostavi mi, brat, jedan zalogaj mali ovo ko ruku, be, babo. Trao me. Zvali me zapraška, brat, i maltretirali me. Crko. Či idemo na sahranu, dobro. Čuti, jedem sir, ajde. Ženice moja lepa, da si mi ovu sivu ispeglala sa crnim. Pa i nemam drugu za ovakve prilike. Užasno, tuga. Jeste spremni vi? Šta si obukla? Obuj patike. Kako što be, ženo, pogleda, kva ti je peta bez života ti, be si ti normalna be. Stvrda ti se peta ekseriće, počneš da zakivaš njima, ne znam za šta ti dajem pare, mogla bi da odeš malo tamo kod oni kozmetičari, da raskisneš tu petu i da ju ostružeš, be, živ ti ja, be, ženo, be. Ma daj, be, ne se bavim, gleda kakva je, be, Ahilije, be, plakala za takvu petu, be, života mi, be, vete, be. De bi mu kraj bio da imao petu ko ti. Bože, be. Izgoriš, be, babo, be. Pa peglaš bez dušu, be, babo. Povuci medved, be, babo. Pull and bear. Ma daj, već je, gledaj, izgorela si, na kraj će me ubije, pe, pa šta si se zamislila, be, babo? Pa brapo, be, mnogo misliš, be, Einstein će postaneš, be, brate, be. Ču se ubijem, be, medved, be. Kolika je vrućina, čoveče. Ženice, molim, uzmi najveći buket sveća i uzmi četiri velikih sveća, onih najvećih. Prošetat ćemo se posle i do groba moje bake. Evo, izvali pare. Ču crknem od vrućinu, kaži be, šta se dereš be, ženo be, dođu vamo, ne mora svi da te slušaju be. Jebati se ljančuru, bate, dođu vamo. Kaži. Vrućina mi nije mi ništa, izbiva me na bes, popio sam dve rakije, pokaži. Uzmi koji hoćeš sveću, na komu neće pomognu, molim te. Šalim se, Bože, te brice, malo viš da mi vrućina ide. Koje sveće be, brapo, šta mu taviš, daj pare. Dve od 50, vaši. Dobar dan, brate, na pogrebne sitnice, be, braćo. Dve sveće, od 25. Od 25 dinara, be, ba to, ima srednje. Može. 50 za tiket. Neka vam stvarno izvinite, stvarno neka preskočit ću žito. Moje saučešće, gospođo. Skip. Neću, ne. Neću, babo, života mi, bate, ne jedem žito, ne jedem po groblju uopšte. Ne mogu me, babo, groza me, pravo da ti kažem, bate, posle sanjem njenu majku, sanjem Terminatori, bate, kako me jašu svašta, bate, mani me, ne mogu da jedem. Šta? Šta rekao tvoj Dule kad umirao? Šta rekao, kaži familiji za kakvu kafanu, be, da mi kaže, be. Šta, baš to kad umirao, ti na ruke je rekao, kaži familiji za kafanu. Šta za kafanu, be, babo? Ma nema ništa, nije mislio na mene 100%, ajde. Bege, nemoj da me plašiš. Ženo, be. Pojedo od papir malo. Brapo! Babo! Ne zovem me tebe, be, babo. Imaš li ti žito u ruku? Nemaš. Pusti suze tamo, plaču, brat, ajde. Babo! Saučešći na tebe, dobro, babo. Kaži mi, brate, ima li još oni ratluci mali? Ratluci, oni crveni, nema. Ništa, ću uzem ja još dva žita. Saučešće.
Женице, хайде полюби кръст овде, па да идем, айде. Душане, нека ти е лака земля. Поздрав, приятелю. Ай, нека ти е лака земля, фамелио, шта е ово, каква кафана, шта си поручу от обе, фамелио, бе. Не чули ми любе слико. Ево, идеме на гурите се, бе, уредбе. Сопросим за човека. Ебал си ме уста с ову информацию, да ти кажем, айде. Жено, полази. Гризни ми сад одужино, бе, душа, не. Гризни сад. Спаваш, а? Боли те курец, што поручувај пред смрт, брате, греко кафана. Има да ме заковрне нещо, сетям. А шта, бе, ние нищо, бе, чути, бе. Само да се не пробудим упакао. Кафичо на ко пунса, дебеле жене, со најбате бижутерија, накито, но као афрички стил. Свака име се товирано овако овде, овде на руку, онако мали знак, бесконечно. Пие се лате, кафа и стегле, и само бате няк-няк-няк, кенја ја оговарају. Превентивно нечу спаме едно пешест дана, жено.